sam da sranje praviš. Što? Vlada se, volite kurac, u realitiju sam. Ja sam ovdje došla se zabavim da grebem na kapiju. Kao, na primjer, ko? Mnogi. Uf, generalizuješ. Nisam došla ovdje da... Me deca šokirano gledaju kako se ljubim. Čuti, ono, ne lupate. Kako je žurko hotel. Reci, slobodno, što osjećaš? Prelepo se osjećam. Kažem ti, prvi put sam u vezi. Prelepo! Za 28 godina ja sam prvi put u vezi. Stvarno? Iskreno si ovako. Iskreno. Majko. Ovo je prva veza. Tebe Zeina uvraćala. Moguće. Zeina uvraća udarac. Pomeri se s mjesta. Zeina uzvraća udara. Dokao je sveti dan. Misliš da si me razočarala? Ne. Ja očekujem 13. Da zahvalnicu. Imam pravo. Zeina, 13. očekujemo... mafine, balone, kulen. Komarac, evo kao je. Kulen ti treba. Da. Bože, da čuje. Zlatiborac, očekujemo 13. Snickerse. Snickerse, Twixe. Jo, majko moja. Coca-Cola. Ja, najviše volim pijem Coca-Cola u limenci. U limenci, da. Da. To mi neka samo zafali, majke. Da, jest. I to ledeno. To i napolju volim da pijem. Ja. Kad se dobro najedem, ono, hladno. Hamburger i to. Jo, što da radimo sad? Koliko je sati? 2:20. A kada će DJ? 4. Si gladna? Nisi. Ja bih mogla za... Ono neće moći pijem. Da zviznem jednu palačinku. Pa zvizni. Od muki. Što da radimo? Ne znam, živimo do kuće, ne znam. Što radimo u kući? Ništa. Da sedimo dok ti jedeš, ne znam. Moj, još ću tamo, što me obaca. Nego, kako se osjećaš priče? Prelepo mi je. U bajici. Moguće, moguće. Moguće, moguće. Osjećam se kao u bajici. I trebalo je toliko vremena ja da vas spavim. Osjećam se kao u bajici Lepotica i zver. Majko moj. Prelepo mi je. A dokad će potrajati vaša veza? Dok magija ne prestane. Može biti ujutru. Može biti u tri. Kao bi peljuga ono, kad izbog... Tako je, može biti. Ispelicu po magija prestane i onda trči kuće neko sva. Ili da se prave plakati, pevačica i estradni menadžer stižu u vaš grad. Tri znaka muzika. Znam jesi to. Zavisli. Crna Jovana. Crna Majo. Crna sam, pa jesu crnka. Otkad sam video ovo tvoje crno oko. Što da radimo? Ništa, idemo unutra. Dobro. Pojedeš palačinku. Dobro. Čekam ništa, ajde čekam, ajde. Malo se zabavimo. Ajde, možda se digneš. Ti i ja, ne do Boga nikom. Nisam ja tvoj seksi robot, ja sam tvoj seksi robot. Nisam ja tvoj.